Dobrodošli na kanal Recepti Aleksandar. Danas pravit ćemo pasulj na vodi, u prevodu čorbasti pasulj. Pa hajde, idemo na recept odmah sada. Od sastojaka za pripremu pasulja potreban je lovorov list, so, nekoliko suhih paprika, biber, beli luk, 2 crna luka glavice, tako neke srednje veličine, voda naravno, šerpa i pasulj. Zavisi od koliko planirate da pravite. Ja planiram sa 300 grama da napravim pasulj na vodi, a vi možete da stavite i više. Prvo proverite zrna, da li imamo pokvareno, da li je pasulj očišćen lepo. To nije pokvareno zrno, nego je bilo prljavo. A ovo je već pokvareno zrno. Dakle, njega baciti. Bacimo u šerpu gde planiramo da kuvamo pasulj. Znači, ovo pre spavanja radimo. Onda ulijemo otprilike liter vode. Tako. I sada to fino ovako ostavimo tako preko noći da se naš pasulj kisne. Dakle, ovaj pasulj sutra planiramo da kuvamo. Pasulj je prenoćio, kao što vidite, nabubrio je. Sipat ćemo još vodu i staviti da se to prokuva. Kada bude pustio prvi ključ ovaj pasulj, tu vodu rasipemo. Evo, kao što vidite, voda je provrila. Puna je sa penom, tu vodu rasipujemo. I uključite da opet i ona provrije. Evo i druga voda je gotova. Idemo da je raspimo. Pasulj Tetovac, Made in Leskovac. Idemo da sečemo luk i ostale stvari koje ćemo da dodamo u naš pasulj na vodi. Luk skinemo ovu lukovinu. Pa ovako. Na pola. Pošto ovog puta neću da ja ručno seckam, kao za čorbicu prošli put što sam radio. Radit ću umjesto mene to ovaj čoper. Ali prvo ćemo da stavimo, dakle, crni luk, odmah zatim i beli luk. Dakle, beli luk pritisnete jako, da izađe ovako čen iz njega. Ovako pretisnete jako i onda, kao što vidite, evo kao lukić je izašao sam iz svoje kore. Nema tu šta mnogo da se mučite posle. Stavit ću 5, a neka miriše. Tako. Ovo sačuvamo za neki drugi put. I unutra također stavit ću celer. Pa nek se i on u čoperu lepo usitni. To su ti sastojci koji će sada lepo naš čap čoper da to isrecka. Ako ne možete i ručno. Iz nekoliko puta dobili smo lepo sitno iseckani luk i njega stavljamo da se kuva. Stavljamo i luk i pešu i sve da se to lepo ukrčka. Ovdje voda još nije provrela,
ali ja to smanjit ću na jednoj tihoj temperaturi da se to lepo sve krčka. Otprilike so ide jedna kašika u sve ovo i naravno bigari po ukusu. Da bi pasulj dobio na šmek, potrebno je staviti dok se kuva 2-3 lista lovorova. Eto, koja ćemo kasnije da izvadimo naravno. Smanjit ću vatru na tiho. Dodat ćemo i ove naše suve paprike. I one taman i trebaju da omeknu. Tako. I neka se to sve lepo sada nama krčka. Nekih na sat vremena. Na broj 2. Pa vidjet ćemo šta će ovdje biti. Sada, ko voli, naravno može staviti i šargarepu unutra, paškanat. Voda je skoro nestala, dosipat ću vodu. Prilike pa pol litar. Tako. Meni je tišlo, meni je takva šerpa, sve zavisi od šerpe. Bitno je da pasulj ima vodu gdje se kuva. I da vidimo kakav smo mi ovo pasulj kupili. Ukusan nije baš skroz kuvan. Ali treba ćemo možda još nekih 10 minuta preko. Sve zavisi kakav ste pasulj kupili. Naravno, probajte za ukus. Ali ponovo ponavljam, sve zavisi po kakav ukus voli. Bolje biti neslano nego da bude preslano. Pa onda uzmete so, kad sipate u tanjer i vidite da vam je neslano, vi dosolite koliko želite. I da proverimo, opet ja mislim da je sad isto kako treba. Jest. Eto vidite. Kada se pritisne treba tako izgleda. A ukus je prelepo. Sada dalje. Sjećate se ove paprike što sam rekao da ću da stavim unutra. Vidite kako je dalo lepu crvenu boju našem pasulju na vodi. Sada ćemo nju da izvučemo kao i ovaj lovorov list. Znači ovo je gotovo. I onda od ove paprike napravit ćemo, vidjet ćete šta. Evo ga još jedan lovorov list ovdje. I evo je još malo paprika koja se ekstra sjedinila sa pasuljem. Ovo nam više ne treba. Sa njim smo završili, ali ovo i dalje nam treba. Stavit ću 3 bela luka čena još. Sipat ću ovu papriku. Doliti 2 decilitra vode. I to u čopor. Vidite sad ovo čudo. To sada stavljam ja lepo u moj pasulj.
koji se i dalje krčka na vodi. Tako. Bez zaprške, bez ičega. Dobili smo jedno savršeno jelo. Naravno, ostavio sam namerno i nekoliko parčića paprike da se tu vide. Da je neka postojala paprika koja se kuvala sa njim. I to je to. Ostavit ćemo sad na tihoj temperaturi da pusti jedan ključ i završava naš pasulj. Pasulj Tetovac, Made in Leskovac na vodi je gotov. Wow! Ništa, malo da ga sačekamo da se ohladi pa da probamo ovo čudo. Ugasili smo znači sa šporeta, kraj. Fenomenalni pasulj na vodi. Pa posle mi kažete da mora da bude sa mesom. Jok bre. Tu je i ova jedna lepa salata sa kupusom. Ali ako postite na vodi, onda preporučujem bez salate, jer ide ulje unutra. I to je. Ljudi, ukus je fantazija. Najlepši pasulj ikada. Prijatno vam želim i do sledećeg viđenja. Sve najbolje. Vidite. Zdravo, ja sam Mihajlo iz Love Games JT i danas sam došao ovde da probam kako je tata spremio pasulj. Tako da, hajde da vidimo. Evo sad ćemo. Pasulj je super. Dao bi 10 za ovo. Znači bez komentara sam ostao koliko lepo. Ćao! Ako vam se dopao recept, pa vi kliknite dole na subscribe, prijavite se na moj kanal, to je besplatno i uvek bit će besplatno. Evo još jednom, znači recept, sastojci, šta ide u ovaj naš prelepi posni čorbasti pasulj. Drago mi je da smo se i ovog puta ponovo lepo družili. Svako dobro i sve najlepše i budite uvek nasmijani i srećni. I do sledećeg viđenja, kako ja kažem, ćao!